ovo, ovaj srpski glumac, ovo Bata Živojinović. I njega su ovo izabrali za ulogu ovoga doktora. I on je ovo, šta je rekao on novinaru kad ga je pitao ovo novinar za vreme uloge, za vreme ove tamo na Sutjesci, šta je pitao novinar kad je on glumio ovoga komandanta i Richard Barton je ovo sedeo tu i Bata Živojinović i novinar je pitao kako se vi ovo snalazite u ovim novim okolnostima i novim ulogama. A Bata Živojinović je njemu rekao, ja se trudim ovo da razmišljam o svojim ovim likovima i ulogama. A sutra dan ja ovo razmišljam ovo kako će biti vreme. A ovo Richard Barton posle kaže Bati, kaže, pa kako ovo Bato, kakvo vreme će biti sutra? Pa kaže, biće vreme ovo drugačije i druge uloge će doći. To je rekao Bata novinaru i Richardu Bartonu. U filmu Bitka na Sutjesci.